U ovom videu ću da vam pokažem kako pravim Ferrero tortu i spremam sada za jednu svadbu jednoj prijateljici, pa sam želela da snimim da vam pokažem kako ja spremam. Ferrero torta da se spremi, znači Ferrero, mislim na Ferrero, na ovaj, kao što vidite ovde pripremljen, može da se spremi na dva načina. Jedan način sa Ferrero i jako je skupa, treba dosta materijala, Ferrero je inače skup, međutim može da se napravi kao Ferrero torta na jedan jeftiniji način, jednostavniji. Ja ću da vam pokažem u ovom videu šta vam je sve potrebno, takođe ću vam reći koji je to jeftiniji način. Znači ovde pravim tortu za svadbu i posebno ću da je ukrasim, imam različite boje, evo pokazat ću vam šta sam kupila od tog materijala koji je već znači napravljen. Ovo je neka prpa ljubičasta boja, pravit ću cvetove, takođe imam i zelenu boju za listove, imam belu boju koju treba da farbam, znači napravit ću tortu i ukrasit ću je za svadbu. Evo Ferrero Roče ili Roše, jedno i drugo je pravilno, zavisi gde živite i kako vi izgovarate tamo. Evo sada ću vam pokažem šta vam je sve potrebno za tortu da napravite. Znači ja ću praviti veću količinu zato što ću napraviti više korica, ali tri korice su potrebne za normalnu tortu koju vi možete da napravite kući. Znači ja samo pravim pet korica, vi ćete da napravite tri. Eto toliko. A sada, evo sada ću da vam kažem šta vam je sve potrebno. Znači, naravno, jaja. Evo ja sam kupila. Potrebna su jaja. Potrebno vam je lešnik. Evo ja ovdje imam 600 grama lešnika koji sam ispekla i sada ću da ga iseckam pola, a pola ću da sameljem. Eto to, Ferrero sam kupila. Mikser je spreman. Ovdje u ovoj posudi pečem, to je ona sa ovim dnom koji se odvaja, međutim stavim ove papire koje sam već isekla da stavim na dnu da se ne zalepi. Ovde sam samlela oko 450 grama, ja imam keksa, ali to je nije običan keks, to je keks sa čokoladom, znači baš ovako neki biskvit, nije kao običan keks, znači jedan neki malo bolji keks nađite, znači vidite da ima delova čokolade unutra. Takođe vam je potreban prašak za pecivo, evo ovde ja imam. Potreban vam je kakao, cimet, šećer u prahu, brašno, evo ovde, čokolade, imam bele, pošto ću da pravim belu tortu, vi možete ukrasite kako želite. Znači ovo su sve tri bele čokolade, imam jednu brown i imam ovde tri margarina. Kažem vam, pravim veću masu, ali to ne znači, vi možete da napravite sve srazmerno kako vi želite, i veličinu i oblik. Eto da krenemo. Evo ovde, u mom mikseru ja ću da odvojim odmah belanke, idu unutra, a žumanke odvojim na stranu. Evo. Znači, pet komada jaja. Eto tako, uključila sam znači pet komada jaja, u stvari pet belanke. Žumanke sam ovde odvojila da se umutim. Sada ću dodati šećer koji sam izmerila. Evo možete da vidite kako se umutio ovaj krem, potpuno stoji. I sada ovde sam samlala znači 150 grama lešnika, ovde imam 50 grama keksa, jednu kašiku ću dodati
kakao. Znači jedna kašika kakao. I malo praška za pecivo. Prilike malo iz kesice. Sad se to promeša. Tako. I evo dodat ću pripremljenu masu. Znači lešnike i kukus. I blago to promešati sa kašikom. Da se lepo izmeša. Evo pripremljena posuda. I sada ću samo da prospem. I stavit ću da se peče jedno 20 minuta na 180 stepeni. Ide sada na pečenje 20 minuta. Za jednu koru koju ću naknadno da napravim, i sad skaću ovako Ferrero Rocher. Ferrero. Koje ću da dodam u koru. Zajedno sa lešnikom, keksom, 3 komada jaja, 150 grama šećera i 5 kašike brašna. Evo sad ću da uključimo da se umete. Sada ću dodati, ovdje sam izmerila 100 ml ulja. Dodat ću 3 kašike brašna. Prašak za pečivo. Sada ću ovdje dodati ove seckan Ferrero. I ovdje sam izmerila lešnik i keks. I sada ću sve to da promešam. I stavit ću da se peče. To je ekstra jedna kora koja će da bude super ukus. Krem će da skuvamo tako što ću ovdje prvo da izmerim 1 litar mlijeka. Do ove crte je 600 grama. I sada ću da umotim žumanke, ovdje ih imam 5, i 5 kašike šećera i 5 kašika brašna. I napravit ću krem i tu ću da dodam jednu celu čokoladu i jedan margarin kada se prohladi krem. Thank you.
gotov. Ovde sam stavila 100 grama čokolade. Ovo mi je malo ostalo, pa sam sada dodala da promešam. Tu da ću da dodam ostatak od 600 grama lešnika, sve što mi je ostalo. I imam 4 ovako cele, neću ni da ih seckam, cela Ferrero da stavim. Međutim, htela sam da vam kažem za jeftinu verziju. Ako niste u mogućnosti da kupite Ferrero, i vi možete i lešnik, koji je jako skup, umjesto lešnika ispečete orahe, ne znam da li ste nekada to probali, ispečete orahe, a umjesto keksa sameljete, u stvari izlomkate sitno napolitanke od lešnika. I to sve može da vam zameni, a krem možete da napravite od čokolade. Čokolada nije toliko skupa koliko su skupi lešnici i koliko je skupo Ferrero. Znači, Ferrero zamenite napolitankama od lešnika, a lešnik zamenite orasima koje ćete da ispečete i da sameljete ili seckate, svejedno kako vi želite. Sada idem da filujem tortu i verujte mi, ako napravite umjesto lešnika pečene orahe, da će da vam bude tako ukusna torta kao da imate lešnik također. Sada ću da filujem kore sa ovako, evo vidite, ovdje ima jedno Ferrero koje se rastopilo malo, ali nije skroz, lešnik će da ostane i tako ću da sve kore premažem i zalepim. Sada ćemo ovaj mali pripremljeni malu torticu da stavimo ovdje. Ovako. I premazat ćemo skroz okolo i ukrasit ćemo tortu. Sada ćete vidjeti kako.